Primena selekcije podrazumeva znači razdvajanje komunalnog otpada na samom izvoru, znači svako domaćinstvo treba da dobije dve kante, kantu za suvi otpad, kantu za mokri otpad, i što je sada operativno značajno, rok za podnošenje ponuda za tu javnu nabavku koju je raspisalo Ministarstvo financije je 25. ili 26. januar, da ne bude sad tačno da li 25. ili 26. januar, i znači posle toga očekujemo implementaciju te javne nabavke, centralne javne nabavke koja se odnosi za 4 regiona, koja se odnosi za Pirotski region, za region Užice, za region Pančeve, za region Sremska Mitrovica, i po već najavama koje smo dobili, da kažem, u pismenoj formi pre krajem 2020. godine, očekujemo da ta primarna selekcija bukvalno zaživi krajem 2021. godine. Znači, došli smo na finale da realizujemo taj projekt. Kompatibilna sa primarnom selekcijom je sekundarna separacija. Znači, mi ćemo tokom 2021. godine sredstva koje smo dobili, negde oko 24 miliona iz Ministarstva zaštite životne sredine tokom 2020. godine, i naša sredstva još negde oko 30 miliona, da uložimo na dovršetak svih neophodnih građevinskih radova u delu saobraćajnice, u delu postavljanje hidroinstalacije, postavljanje elektroinstalacije, svih neophodnih aktivnosti na liniju za sekundarnu separaciju, pošto 2019. smo izgradili halu, tako da bukvalno celokupna linija, taj projekat sekundarne separacije bude završen i samo ostaje nabavka i instaliranje neophodne opreme. U razgovorima koji smo imali decembra meseca sa Ministarstvom zaštite životne sredine, očekuje se da Ministarstvo zaštite životne sredine tokom 2021. godine obezbedi skoro bez malo milion eura za nabavku i instaliranje te neophodne opreme, i tako da se očekuje da tokom 2021. do kraja 2021. godine kompatibilno sa primarnom selekcijom imamo i liniju za sekundarnu separaciju. Vi ćete tamo negde kada uvedemo izvođače radova, ja se nadam krajem januara ili početkom februara, već dolazi polako i početak građevinske sezone, tako da ćemo medije da informišemo o početku radova na dovršetku svih tih neophodnih građevinskih radova na liniju za sekundarnu separaciju.